Ok, da počnemo, samo da ja uključim pisanje vremena. Ajmo, sekund, počinje. Dakle, štoperica uključena. Gde smo stali prošli put? Kod matematike. Dakle, završili smo progresivno boldovanje koje nezainteresovanim studentima skreće pažnju na ono čemu se priča i sad sledeća stvar je boldovanje. Dakle, evo ga jedan frame koji će da se raspakuje u tri frejma i šta će biti na prvom? Pitagorina teorema glasi, pa onda ide nastavak, zato što ide pauza. Pa onda do sledeće pauze se događa big skip, pa onda c na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat i to je jednačina. Dakle, ovi dolari su inline, jednačina, inline equation. Onda posle toga ide big skip i još jedna pauza. I posle toga ide pitanje, znate li dokaz? Ok, važi. Dakle, tipično za prezentacije, dinamika, dramski zaplet i slične stvari. Dakle, nije Python, nego je, nije ni LaTeX, nego je prezentacija. Evo je prezentacija, samo da se vratimo na to. Evo ga, malo matematike jeste. Ne, nije, evo se. Samo sekund da ja pozicioniram, evo ga, malo matematike, F5. Dakle, kaže Pitagorina teorema glasi, dakle, ovo je bilo prethodno progresivno boldovanje, kaže malo matematike, Pitagorina teorema glasi, pa onda ide c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat, znate li dokaz? Da se vratimo na početak, to su tri slajda, prvi je ovaj, međutim, vama se nazire, zato što je set beamer covered transparentno, nazire se šta će da bude posle. Ide ovo, pa onda nazire se šta će da bude sledeće, znate li dokaz? Dakle, vi imate ceo dramski zaplet ovde prikazan. Ok, to je poznata stvar. E, ajde da vidimo sad šta je ovo. Malo matematike. Sad ćemo malo to da promenimo. Ovo neću da vam objašnjam šta je i zašto, to sam sad primetio. A to malo da promenimo, kaže sledeće. Da li ja mogu da u ovakvoj situaciji, osim inline equation, koristim i equation koji nije inline, na primjer nešto ovako, dakle, da li display style equation ide? F6. Hajde da vidimo hoće li da se pobuni. F7. F7 kaže da se... A, pa evo ga, tačno ono što smo očekivali. Dakle, evo ga. Dakle, malo matematike. Evo da se vratimo na početak. F5 samo. Dakle, Pitagorina teorema glasi, pa sada imate centrirano, dakle, display style equation, c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat, znate li dokaz? Naravno, potpuno ista priča bi bila ako bismo ovde rekli begin equation, okay. Ovo c na kvadrat, b na kvadrat, a na kvadrat i tako dalje mi je malo pokvarilo pa nisam imao automatiku i evo ga ovde se vratimo i kažemo end equation, prevedemo to F6. Sad može da se buni oko numeracije na prvi put, mada možda i neće, ne znam, sad ćemo da vidimo kako je to izvedeno. F7. Evo ga. Dakle, equation je equation 1. Hajde da vidimo kako to izgleda u praksi. Dakle, u praksi izgleda tačno onako kako smo očekivali. Malo matematike, Pitagorina teorema glasi, pogledajte, već je zasivljeno broj 1. Evo ga, jednačina 1. Znate li dokaz? Dakle, potpuno mi je jasno da cela matematika koju imate u LaTeX-u se ovde direktno preslikava. To je to. Jeste, do duše, malo drugačije izgleda, pardon, F5, zato što ovo nije computer modern font, nije serif. Možete da podesite, da bude u serifima i da izgledaju jednačine potpuno isto kao i u tekstu, nekom koji je štampani tekst. Mogu i to da vam pokažem, možda, samo da vidim da li mi to postoji u templateu. To se nalazi negde na početku. Ne. Ništa, to ću da vam pokažem možda kasnije. Dakle, može da se kaže da koristite serife ovde. Dakle, ima jedna linija samo koja se ubaci i to mislio sam da postoji već, ali ne postoji. Recimo u Španiji, kad sam radio ovaj seminar u Madridu, koristio sam to, pa su me pitali zašto, zato da bi mi jednačine izgledale na način koji meni poznat. E da, ima još jedna stvar koju nisam rekao. Pogledajte, ovdje imate strukturu teksta. Ta struktura teksta u templateu koji ja koristim, u stylu koji ja koristim, se ne vidi. Ali ta struktura teksta vama pomaže da se snalazite ovde, da se snalazite u samom tekstu, ja sam odmah znao da je odmah ispred slika su jednačine i to je to. Samo sekund, evo ga, F6, oh ne, F6, F7 sam trebalo da pritisnem. Samo sekund, dakle, poenta moja je da ovo, iako se ne vidi u finalnom dokumentu, vama može da pomogne sada da se bolje i lakše snalazite u dokumentu dok ga editujete. Međutim, postoje
stajlovi koji čak i sections i segmentaciju vašeg teksta prikazuju, to ću vam pokazati nešto kasnije. Dakle, evo ovako, vraćamo se ponovo na matematiku. Dakle, šta je bio sledeći korak? Dakle, rekao sam vam ovo. Dakle, da imamo numerisanu jednačinu, da numeracija isto podleže transparent stylu kada je onaj set beamer covered na transparent. Ok. Pitagorin stil. Pitagorejci su bili priča za sebe i ta priča za sebe, oni su bili onako pravi matematičari kao verska sekta. Imate jednog tipa, ja sam ga našao ovde, zove se Hipasus. Dakle, on je otkrio, imao problem sa iracionalnim brojevima, otkrio da koren iz dva nije razlomak, dakle, nego da je nešto drugo i to je bilo monstrum sa kojim se nije lako izborila matematika do 19. veka, dakle, šta su to iracionalni brojevi, kako se njima i tako dalje, i on je zbog toga prilično nesrećno završio, što možete da vidite u ovom delu ovde, kaže, have drowned at sea i tako dalje, i sad, apparently as a punishment for the gods i tako dalje i tako dalje, dalje nije predmet ovog predmeta, to ste učili na matematici. To što mene interesuje da to pročitam i podelim s vama je moj problem, nije vaš. Ok, dakle, Pitagorejci su imali ono običaj, učitelj govori pa iza zavesi, odatle ono ezoterično kao pojem, se vuče, ja bar mislim. Dakle, šta je poenta sledećeg slajda? Poenta sledećeg slajda je ovo. Pazite, set beamer cover, dakle, isti slajd kao prethodni, isti frame ponovljen, međutim, kaže set beamer covered invisible. I onda kaže Pitagorina teorema glasi, a sve ovo ostalo je ponovljeno, i kaže posle set beamer covered dynamic, a može da se kaže i transparent, manje više isti će da efekt bude. Hajde vidimo šta će da se desi sa ovim. Dakle, pogledajte. Dakle, završili smo Pitagoru koji se video, dakle, ovo je bio Pitagora koji se video, prvi, drugi, treći slajd, i sad ide ono na set beamer covered invisible. Pitagorina teorema glasi, misterija u publici, niko ne zna o čemu je reč, kada ono iznenađenje. C na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat, znate li dokaz? Posle toga se ponovo vraća naš transparentni stil prikazivanja. Prema tome možete da menjate da li će da bude invisible ili transparentno sa set beamer covered komandom. Dakle, poenta ovog slajda, ovog frame-a je set beamer covered da se uvede. Ok, mogu slike. Dakle, naravno, mogu da se uvedu slike. Ajde da pogledamo, da proanaliziramo prvo ovaj slajd. Kaže begin frame, pa onda kaže text bold, font slika. Dakle, taj će da se zove slika. Počinjemo sa pauzom. Dakle, počinjemo sa praznom slikom, sa praznim slajdom, samo će nešto da bude visible kao. Pa onda kaže, često je potrebno ubaciti neku sliku poput PNG slike, a ta slika je slika koja je ubačena. Čekajte, sam ja vam pričao nešto oko te slike. To piše ovde u tekstu. Moram da vam napravim prvu sliku. To jeste da se pretvaram, jer je slika već napravljena. Ajde vidimo sad gde je. Slike, mogu slike. Je li ima negde ovde pominjanje slika? Nema pominjanje slika. Ovo je ta slika. Kako se napravi slika? Ne, nije to ta slika. Samo časak, morat ću da napravim sliku i da ponovo prevedemo to sa tom slikom. Ok, ajde taman da vam pokažem još nešto što nije bilo planirano. Dakle, gde se nalazimo sada? Evo ga, pravljanje slike. Klik, klik, pravljanje slike, to uzmem i prebacim ovde. Kako se pravi slika u onome što je sledeće što ću da vam pričam, to je i Python. Evo ga ovde, Ctrl-L, da počnem od početka. Evo, već sam u i Pythonu, Ctrl-D, jer sam ponovo napravio sliku. Promenio sam je, Ctrl-L. Ajde da vam pokažem celu priču. Prva stvar, i Python 3, pa onda ide Pylab. Dakle, razlika u odnosu na prethodne godine je što sad idemo sa i Pythonom 3. A onda ide pravljanje slike, a kad sam već radio pravljanje slike, to pravljanje slike sam promenio, pa slika izgleda malo drugačije nego što je izgledala ranije. Dakle, šta sam uradio? Otvorio sam terminal, pa sam onda pozvao na terminalu i Python 3 sa ekstenzijom, sa opcijom Pylab. I onda treba da ukucam ove komande. Dakle, ove komande su, ajde sad ćemo da ih prebacimo ovde, ja ću sad samo sa centralnim dugmetom da prebacim to, bam, evo ga, prošlo je. I sad, evo kako izgleda slika. Dakle, slika je malo bogatija nego ona slika koja je bila u prethodnom slučaju. Dakle, šta imate? Imate neku shiftovanu sinusoidu. Dakle, šta kaže DM? Je 360, to je degrees maksimum 360, pa onda kaže degrees je lean space od minus dm do dm sa 2 dm plus 1. Dakle, po jedan stepen ću da uzmem i da napravim podelu. Dakle, y će da bude kosinus od radijana od degrees minus 45, plotnem te degrees i y
x mi od 300, minus 360 do 360 limit, y od minus 1,5 do 1,5, i onda idu labels, e ti labels će ružno da izgledaju, zato što su tekst običan, dakle x u stepenima i y koji je kosinus x minus pi četvrtina. I pogledajte kako to izgleda. Evo ga i evo ga ovde. E sad tu sliku treba da sejvnete, ja je nisam sejvovao tamo gde sam očekivao da ću je sejvnuti, sad ćemo da je sejvnemo gde treba, desktop. Gde se ja sad nalazim, ovo je 7, primjer je 7, pa onda primjer Beamer. Evo ga u primjeru Beameru i to ću da ga save-nem kao slika.png. Save, overwrite, yes, overwrite, dobro. I sad vidite kakva je ova slika, to je to. Ubijem tu sliku, ne treba mi više, izađem odavde, Ctrl-D, uradim još jedan Ctrl-D, uradim još jedan Ctrl-D i ubijem ovo i time sam završio pravljanje slike. Sad imam sliku koja mi je potrebna i vidite kako je ova slika ružna. Dakle, ovde je nešto od minus 6 do 6, to je u radijanima, ovde piše samo x, ne kaže x u stepenima, ovde piše samo y, sad ćemo da napravimo lepšu sliku. Ajde napravimo to sa lepšom slikom, slika je napravljena. Sad ćemo tu sliku da prevedemo. To je ono što nisam uradio. Bam. I sad ako sam to stavio naravno u pravi folder i ako se sve to nalazi na pravom mestu, važi, da uradimo 1F7. A, evo ga, izgleda je to to, jeste. To je to. Ajde da vidimo kako izgleda to na prezentaciji. Pa. Dobro. Šta je bilo prethodno? Pitagora i to ezoterični. Pitagora iza zavese. Dakle, šta kaže? Često je potrebno baciti neku sliku poput PNG slike. Ovo je kao transparentno. Da. Ali ova slika uopšte nije transparentna. Pa onda ide slika koja je bila vidljiva ranije, što je odavno poznata funkcija. Dakle, ništa se nije desilo na jedan klik i evo ga, to je to. Dakle, šta je ovde poenta? Ovde je poenta u problemu da transparencija, ovo transparent, nije odradilo posao na slici. Dakle, sivljenje slike, zatamnjenje slike, to je dimming the figure, kako bi se to reklo na srpskom, to je dim, zatamnjenje, ono, kao kad dimujete svetlo, kad spustite intenzitet, to ne radi by default, bar za sada, bar koliko ja znam, možda i radi u Beameru. Dakle, da li vi možete to da izvedete? Možete, vi uzmete, napravite sliku koja je crno-bela sa slabim intenzitetom ili tako nešto i ona bude na jednom slajdu, a na sledećem slajdu bude neka druga slika. Ali to je malo previše posla. Šta je meni najlakše sada da uradim? Kažem, ma jako. Sad ću ja da koristim Pitagorin stil i da povežem prethodno znanje i da kaže ovako, aha, dobro. Kaže, set Beamer covered invisible, pa onda često je potrebno ubaciti sliku, on slide je slika i on slide 4 odavno poznata funkcija. To smo već preveli, hajde da vidimo kako izgleda u prezentaciji. Dakle, ovo je bila ružna. Kaže slika, ne vidi se ništa. Često je potrebno ubaciti neku sliku. Bam, odjednom izlazi slika i to ova nova slika koju smo napravili i kaže što je odavno poznata funkcija. Dakle, vidite šta se radi sa slikama. Ako ste hteli da dimujete sliku da se nazire, morate da napravite drugu sliku koja će da bude dimovana. Malo ima posla, ali sad šta da radimo. To je to. Šta mi dalje kaže scenariju? Ovo bez beležaka je nemoguće predavati. E, vidite, section boje. Vidite, section boje. To section boje vam se nigde ne vidi u prezentaciji. Dakle, evo ga ovde F5. Dakle, bojena slova, nigde ne piše da su to boje section. Posle ćete vidjeti opcije, a to su ti stajlovi, nisu stajlovi, nego se zove, ne znam nija kako se zove, doesn't matter, da li je Copenhagen, Gettingen ili tako nešto, gde će da vam se pojavi i ime sectiona. Malo će da bude nakićeniji stil. Dakle, šta je poenta sada? Svi vole da boje prezentacije, da od toga prave nekakvu dinamiku, a ja od toga pravim ispitne zadatke i kako ide bojanje slova. Dakle, ne morate u preambuli da kažete ništa da hoćete da bojite slova. Dakle, ovde, document class ima, e da, tema je bilo to što sam rekao, nisam mogu da se setim, pa sam zvao stil, nije stil, nego je tema. Dakle, use package samo za slova, ništa drugo, i za language. Date, time, nikakve veze nema sa bojama, ide naslov. Dakle, kraj, ništa nema. Dakle, potpuno gotova cela stvar. Aha, a dakle onda boja? Pa jednostavno, sa Beamer klasom, čim ste rekli document class Beamer, vama je color package importovan. Prema tome nema šta da mislite dalje. Sad ja treba da kopam po ovome, nema šta da kopam, pogledajte, na levoj strani mi se nalazi section, kliknem na section boje i gotovo. I sad, bojena slova, begin large, dakle idemo u velikim slovima. Text color red, crvena, pa onda sledi pauza, pa plava, pa cyan,
kako se ovo zove, svetlo-plava, mislim da bili moji to zvali plavetna ili tako nešto, doesn't matter anyhow, ja zovem po srpski cijan, a inače nema veze sa cijanoznom bojom, ta boja koja je inače dosta loša, ako je zdravstvo u pitanju, je potpuno suprotno, ona je ljubičasta, ona je više nalik na magentu. Dakle, cyan, onda magenta, pa onda ide yellow koja je žuta i green koja je zelena. To su vam te osnovne boje. Imate još jednu koja je white i jedna koja je black i to vam je osmorka. Dakle, to vam je osam osnovnih boja koje najbedniji programi koji bilo šta podržavaju sa bojama podržavaju. Dakle, ove tri, red, blue and green, onda imate yellow, cyan i magentu koje su dodatak i to je to. Hajde vidimo kako to izgleda u prezentaciji. U prezentaciji boja na slova. Ok, samo polako. Crvena, plava, kako se ova zove, cyan. Ova se zove magenta, ja bih rekao da to je ljubičasta, ali to nije ljubičasta baš, ali ima neki spisak boja koji ja koristim za generisanje vaših ispitnih zadataka iz Lateha. To su takve imena boja gde kad mi kažete na srpskom kako se ta boja zove, ne znam, a na engleskom takođe ne znam. Dakle, to su, vidjet ćete već kad dođe do ispita. Dakle, neki potpuno egzotični imena, dakle, neke nepoznate reči meni potpuno. Dakle, ovo je žuta, to znam, i ovo je zelena, to znam. Dakle, to je to. Deltonista nisam, ali kako se ove boje zovu, ne znam. Ok, magenta i cyan. Ok, to smo završili. Dakle, da li mogu boje? Mogu boje. Sljedeće, verovatno, podloge. O, da. Da. Dakle, ovde prvo vidite da je Til Tantau Nemac. Dakle, pogledajte kako izgleda jedna divna komanda. Beamer template solid background color. A? Šta kažete? Dakle, ovo je reč koja je sa nemačkom gramatikom napravljena u engleskom jeziku. Dakle, sad možete zamisliti ispit onako u duhu srednjoškolskih pametnih zadataka, tipa kako se kaže, pa onda vam opišu ovu komandu, vi treba da reprodukujete Beamer template solid background color. Dakle, to je to. E, sad vidite ovako. Ovo je til, to til je još jedna od boja. Koja je to boja til? Sad, nadam se da neće da izađu neprimjenje. Ja stvarno se ubijem. Dakle, ovo til izgleda neka super poznata boja. Ja uvek sam se uplašao da će mi iskoči neki neprimereni sadržaj ovde ili tako nešto, kad ono sve ta boja. Naravno, sad ovo su varijante te boje, ali ajde. Dakle, til je ta boja. Dakle, ja u daljem tekstu će se to zvati ta boja, ja ne znam kako se to zove na srpskom, ne znam ni na engleskom što znači til, nego sam jednostavno video to. Dakle, begin frame i kaže ovako, text color, ovde naziv je til. I onda text bold font je boja na pozadina. What does this mean? Text color je boja teksta je til, a sadržaj teksta je boja na pozadina. Beamer template solid background color kaže da je background takođe til, a ovaj uzvičnik 20 kaže da ste utanjili to, da ste radili razređivanje boje, dakle, utanjili ste boju, dakle, Upol Gold, Upol Gold mešavina. Šta ste uradili? Mešali ste sa 20% tog tila, ima u 80% bele, to je to. I onda kaže begin huge, i onda ćemo da kažemo text color til sa tamnim slovima, i to je to. I onda kažem posle, menjam, vraćam na belu Beamer solid background color, dakle, ovo. Dakle, kako se ovo radi? Šta mislite? Ja ću to svaki put da kucam. Znam da postoji. Kad znam da postoji, nađem u odgovarajućem dokumentu, iskopiram i to je to. Ja mislim da nikada ovu reč nisam pročitao i da nikad nisam ukucao, nego sam samo iskopirao ikad. Dakle, i vratim na white. Ok, važi. Ajde da vidimo kako to izgleda u praksi. To u praksi izgleda ovako. F5. Bojana, pozadina sa tamnim slovima. Ja, super, odlično. I sad to možete, naravno, da editujete. To, kad krenete da doterujete boje, ako tome težite u prezentaciji, nikad kraja ta prezentacija neće imati. Dakle, ovo možete da prevedete ponovo, kažete da biće bold, i sad to će da se, verovatno, ovo završilo? Nije, evo ga sad jeste. E, sad je sa bold. Da. Ali mi je mnogo nekako, najviše volim teko, i mnogo mi je nekako ovo tamno. Da li bi to moglo da bude nekako svetlije? Da, naravno, to bi moglo da bude nekako svetlije. 10%, F6, znate šta je dalje? 15%. Sad će ovo da bude suviše svetlo. Evo, prevodi se. Evo ga. Dakle, F5. Ovo čak i nije loše. Ali, sad ne znam, dobro. Ali ipak, ajde da probamo i 15%. Dakle, to je ono što sam vam rekao. Gubljenje vremena na kvadrat. Dakle, možete da se bavite ovakvim stvarima ako radite prezentaciju do beskraja. Ovo sada nije još loadovao celu stvar. Evo ga, loadovao. E, to je to. Ja ću ovde da stanem. Apsolutno neću više da gubim vreme na to.
možete misliti šta sve može tu da se radi sa tim bojama i sa tim pozadinama, da stavite background image, da background koje što drugo radite. Dakle, to sve može da se uradi. Kraj. Dalje neću da se bavim tim. Dve kolone. Nešto što ja inače mnogo često i ne radim. Dakle, dve kolone, ali makar slećemo. Dakle, dve kolone, ajde da vidimo. Kaže ovako, begin columns, end columns. I onda ide jedna kolona, kaže 5 cm, to je širina, pa on slajd gore levo, dolo levo. Pa onda sledeća kolona, on slajd 4, 5. Ok, važi. To su dve kolone, begin columns, end columns. Ok, važi, to je to, važi. Vidimo kako to izgleda. Prevedeno već nekoliko puta, F5 ovde. Dve kolone, gore levo, dolo levo, gore desno, dolo desno. Aha, dobro. Da li može da se napravi u tri kolone? Aha, ajde probamo. Dakle, toliko. Ovdje ću kažem Ctrl-C. Ovdje ću kažem Ctrl-V. Koliko je to? Dakle, ovo je 2 puta po 5 cm. Aha. 2 puta po 5 cm, to je 10 cm. Dakle, 10 cm ću kažem sklonim ovo na 3 cm. 3, pa ovo sklonim na 3, pa ovo sklonim na 3 cm. Pa će ovo da bude na slajdu 6, a ovo će da bude na slajdu 7. Ovde me mrzi da kucam tekst, pa ću da napišem 7, a ovde me mrzi da pišem tekst, pa ću da napišem 6. F6, da prevedemo, da vidimo da li će da nam napravi tri kolone i da li će dokumente da liči na ono što smo očekivali. Dakle, da li generalizacija, ovo je način kako ja zapravo radim. Dakle, da ja sad čitam uputstvo i gledam da li je to dopušteno, uzmem, probam, radi, ok, završili smo, evo ga. Gore desno 6, 7, ok, to je to. I sad, kako izgleda cela stvar, F5. Gore, levo, dole, levo, gore, desno, dole, desno, 6, 7. Ok, to je to. Nisu dve kolone, sad su to tri kolone. Dakle, sve mi je jasno, sad bi ovo trebalo prepraviti na tri, ali ako tako krenem da predajem, zaista nikad neću završiti ovaj predmet. Dobro. E, sad, šta je sledeće? Dve kolone smo završili? Dve kolone smo završili. Handouts, kako se rešavaju handouts, to je prilično ozbiljna stvar. Ajde, vidimo to. Efekt? Nema više. A da, nema više zato što to je kraj ove prezentacije. Meni treba druga prezentacija. Dakle, F5 jednačine. Ubacivanje slike, to smo prošli, boja na podlogu, dve kolone. E sad sledeća stvar su handouts. Dakle, šta će se desi? Ajde, to moram da vam pokažem. Kako ja pravim zapravo handouts? Document class handout beamer. Dobro, prva stvar. Gde smo? Gde ovaj moj primer? Primer beamer. Ajde se popnemo gore na primjera beamera. Evo ga primjer beamer. I ovdje ću da kažem samo u uglastoj zagradi handout. Ok, ništa drugo. Važi. Pošto ću da uništim ovako i onako ovaj file, nije značaja. Sad ćemo da radimo sledeću stvar. Ja ću da počnem prevođenje i odmah da se prebacim u dokument. O ne, taj dokument sam verovatno ubio već. Ništa, propade mi efekat. Šta je bila ideja? Ideja je bila, pogledajte sad ovo, ovde nema ništa. Dakle, F5. Hajde sad ćemo da uradimo još jednu stvar. E da, i to mogu da vam pokažem. Ovako, sad ću da uradim ovo. Ovo ću da iskopiram, Ctrl-C, onda ću da kažem Ctrl-V, onda ću ovo da procentujem, a ovde gore ću da handout sklonim. Evo, dobro, to je to, gotovo. I sad uradimo F6. Gde se nalazi moj file? E, pogledajte. Efekte. Uočite da ovde imate ovo dole, ove dugmiće, koji vam omogućavaju da se šetate kroz vašu prezentaciju. Kad radite handout, nešto što se štampa na papiru, nećete prstom da pritiskate po papiru pa da postižete taj efekt. Dakle, što se ovaj zaglavio? Ne znam. Dakle, radi i dalje. Dakle, ovo dole treba da se skloni. Ono što će da vam skloni to, i što će da vam kondenzuje ove multi-slajdove na jedan slajd, da jedan frame bude jedan slajd, vam je okruženje handout. Kad planirate handout, ja obično to radim tako što napravim document class beamer i napravim ovaj drugi red. Kad hoću da ide u handout, samo uncomment donji red, ide F6. I gde smo? Pogledajte šta sad imate. Dakle, ovde dole nema ničega. I pogledajte, prvi, drugi, treći, progresivno boldovanje, nema nikakve progresije.
Dakle, jednostavno, sve te stvari koje su napravljene da prave efekat vizualni su kondenzovane, zipovane su. Imate samo onaj poslednji slajd na kome se vidi sve. I to je to. Dakle, nema ovde progresivnih slova. Dakle, odjednom se vide samo sva slova. Dakle, to je ono što mi uradio Environment Handout. Međutim, ima još. Šta je to još? Nalazi se u vašoj prezentaciji. Gde je prezentacija? To je PGF Pages. Nećete verovati, Tiltanto je radio i to. Ovo su varijante kako možemo da usitnimo prezentaciju. Dakle, da ne štampate na A4 papiru, nego da štampate na sitnom papiru. Evo ovako. To jest, ne na sitnom, nego da budu sitni slajdovi na istom papiru. Ne ovo, Ctrl-Z. A sam ja ono iskopirao? Nisam izgledao. Ctrl-C. I sada da vidimo gde smo, možda i jesam na vezi. To je to. E sad šta hoću? Use package PGF pages. Dakle, to je jedna stvar. Dakle, njih ću da koristim. 2 na 1 neću da koristim. 4 na 1 neću da koristim. Koristit ću 8 na 1. Ok? I hajde sada da uzmem, da to prevedem. F6. I da vidimo kako će naš istoimeni fajl kada se prevede da izgleda. Dramski zaplet i ovo traje. E sad nešto je puklo. Aha, da. Too many. Aha, dobro. Vidite šta je. Nisam ja ovde pogrešio. Jesam. Tu sam pogrešio, dakle još mi je ostao jedan, sad možda negdje će da fali. Evo ne, sad ćemo da ga prevedemo ponovo. Vraćamo se. Nadam se sad nije puklo na nekom drugom mestu. Ali kako sekundi protiču sve, verovatnije da jeste. Vratimo se, nije. Što je teže sada? Evo ga. Dakle, ovaj pokazuje ono što treba da pokaže. Šta se događa sa mojom prezentacijom? Ja to pokazujem neko... Naravno. Nisam gledao pravi fajl, nego je trebalo da gledam drugi fajl. Evo ga. Dakle, to je taj fajl. Ok. Dakle, sada nemate više jedan slajd po strani, nego se cijela ova prezentacija svela na dve strane. Dakle, sve ovo što sam vam pričao su dve strane. Ajde sad ovo što sam zabrljao da vam popravim, ovo mogu da ubijem. Dakle, evo nas ovde. Dakle, sklonim ovaj 8 na 1, F6-ujem, hop. Gotovo, 1 na 1. Sad imamo prezentaciju koja je 15 slajdova, kad biste odštampali to bi bilo 15 strana. Onda uzmemo, poradimo Ctrl-Z, dakle, vratimo 8 na 1, uradim F6, posmatram šta se događa, sad će to, hop, evo ga, da bude 8 slajdova na jednoj stranici, prema tome 15 slajdova, završi na dve strane i ostane jedna rupa. Dakle, to je to. Dakle, na ovaj način se prave handouts. To je to. Šta je još možda ostalo da uradim serifi? Čekajte da napravim pauzu samo da to... Ok, par sekundi kasnije vraćamo se i kaže sledeće. Šta sam ja uradio? Ja sam otišao na Google i šta sam googlao, čekajte da vidimo, kaže ovako, Beamer serif. I onda sam kliknuo na prvi pogodak. I šta mi je rekao? Set Beamer element i tako dalje. Kako se podešavaju? Use font theme serif. Kraj. To je bilo par sekundi. Par sekundi kasnije, kaže, ja treba da uzmem i da to kažem ovde. Evo ga. Malo ću da napravim razmak, iako ja se više nikad neću vratiti posle ovog predavanja na ovaj fail. F6. Ovo je bilo neprijatno iznenađenje, ali to pokazuje da radi tačno ono što treba. Krenuo je da pravi fontove koji su serif. Sad ćete da napravi čas posla, možda jedno 15 minuta. E, gotovo, super. Važi. Hajde vidimo kako izgleda naša prezentacija, iako je u... Pogledajte prezentaciju. Pogledajte da je font promenjen, da je serif font, i gde su jednačine? Evo ih jednačine. Sad su jednačine one uobičajene lateheće jednačine. Naravno, to je... U ideji nije bilo za ovo, nego je bilo za običan Beamer. Evo ga, document class Beamer. I sad šta ćemo da uradimo? Evo ga. Dakle, poenta moja je bila, znam da to postoji kao mogućnost. Negde ću da nađem, da ja pamtim da se to zove use font theme. Dakle, potpuno mi je jasno da je još jedan wurstwort. Use font theme, kao jedna reč. Serif. Uradimo prevođenje. I to kad uradimo, nije ovaj nego je ovo. Ne, nije ni to. Čekajte polako, jer sam ubio šta sam ovde radio. LaTeX četvrti deo i šta je ovo Python prvi deo? Python sigurno nije. Dakle, ja sam ubio prikazivanje. Čekajte polako. Evo nas. Dakle, F5.
Šta je ovde problem? Backslash. Taman lepo da možemo i to da popravimo. Dakle, gde je to? Evo vidite, backslash je ostao. Onda je ignorisao procenat. Evo ga, F6. I evo sad da vidimo, sad će ovo da nestane. Kada se završi prevođenje. Evo ga, nestalo. F5. I evo ga, prezentacija. To je to. I sad ćete da vidite da je način izgledao. To je ono što sam vam rekao, da kada sam radio prezentaciju u Madridu, to sam koristio. I onda su mi se bunili. Zašto je serif, jer su navikli da gledaju prezentacije koje su u sans fontu. Point je, jednačina sam imao previše, te inače prezentacija kod mene na homepage-u možete da nađete, ima nekih 500 slajdova za taj seminar koji sam radio tamo, dakle, vidjet ćete da je da zbog ogromnog broja složenih jednačina bilo jednostavnije da se sve promeni u serif font, da bi jednačina izgledala onako kako su ljudi navikli, jer inače nećete da se snađete. Naravno, svi fontovi su se promenili. Epilog, možete da menjate fontove, možete da radite šta god hoćete. Dakle, vi imate jako široke mogućnosti, treba da krenete da istražujete to u zoni koliko vam treba. Koliko vam ne treba, izgubit ćete silno vreme. E, teme su nešto što ja sa zadovoljstvom ne koristim. Imate ljude koji obožavaju te teme, stilove i tako dalje. Zašto ne koristim? Zato što mislim da prezentacija ne treba da bude vizualno impresivna, nego treba da bude jasna. I ne treba da nedostatak sadržaja prezentacije kompenzujem viškom, smajlija, šarenila i sličnih stvari. Teme, stilovi, tema default može da se prebaci na Gettingen, sections dobijaju smisao, dobro, onda na Copenhagen, zašto je popularno, dobro, to je to. E, vaš je ovako. E, još jednu stvar moram da popravim u mojim slajdovima, to ću da mi ispričam posle. Gde smo sad? To sam zaboravio. Primer, evo ga, Copenhagen. Dakle, ajde da uradimo ovo. Ovo nećemo. Use team default. Neću da radim default, nego ću da stavim ovde procenat. Gde se procente? Evo ga. I onda ću da prebacim na Gettingen. Tako mi kaže scenariju na Gettingen. Te Gettingen još kako tako mogu da podnesem, Copenhagen ne mogu da podnesem nikako. Dobro, to je to. F6. Joj, ne. Opet pravi fontove. Mora da pravi fontove, zato što je to nightmare od izgleda fajla. Evo, polako. Evo, ovde ću sad, ja ću da pijem kafu umeđu vremenu dok se to radi. Evo je vaša prezentacija. Ne, nije ova prezentacija. Opet sam pobrkao prezentaciju koju treba da vam pokažem. Opet se Python, koji je visual thinking, da ću jednom početi da ga predajem. Da će jednom doći na dnevni red. Primer Beamer. Evo ga, primer Beamer. F5. Evo ga, već je završio. Dobro, eto je dobro. Ovo mi je Gettingen. Setite se sections i setite se malog naslova, prezentacija, autor peja, dakle to piše ovde. Onda ide dinamika običnog teksta, ovo je section. Pa onda idemo na sledeći section, evo ga sad se highlightuje sledeći section. Pa onda enumerated list i jednačine sledeći section. Pa onda idu mogu slike, section. Pa boje, evo ih boje. Pa dve kolone, evo ih dve kolone, zapravo nisu dve nego su tri. Dakle, to vam je prezentacija Gettingen. E sad, neko to voli, neko to ne voli. Ja ako imam velike jednačine da mi ovo odseče od malog slajda prostora, to je meni previše, a pritom služi samo da bi ovi koji jedva čekaju da dođe kraj videli koliko su blizu cilju. Dakle, ja ne vidim da to nešto mnogo znači. Ali ove Gettingen ja još mogu da podnesem. Ima nešto što zaista ne mogu da podnesem. Neću da gasim sada jer to ubijam zato što želim da počnem da vam pričam Python, vreme ističe. Dakle, Copenhagen. Ctrl-C. Ctrl-V. Ovdje stavim procenat da ove se iskomentarišem out. F6. Opet će da pravi fontove do preko sutra. Ova prezentacija jeste. Evo ga, on pravi sada. Sad vidimo šta će da se desi. Dakle, ovako. Ovo je prezentacija u stilu koji se zove Copenhagen. Dakle, kao što vidite, naslov je plavi. Ja sam... To je to, P, ovde je autor, ovde je prezentacija, jedno je veliki naslov, drugo je mali naslov. Ovde se vidi section. Ovde isto ima nešto što se vidi, ali nemam pojma šta je. Dakle, druga stavka, treća stavka. Vidite kako bullets izgledaju različito u odnosu na ono kako je bilo. Numerisana lista, pogledajte numbers sa listom kako izgledaju drugačije. To je definicija stila. Boldovanje i dalje funkcioniše, ali ste samo promenili stav. To je to. Slika, ubacivanje slike. Evo sad slika sa invisible dynamics. Ovo je sa visible. Dakle, ili transparent, ovo je sada sa invisible. Crvena, plava. Dakle, sad imate to sve, samo je prostor za vaše izražavanje sužen i popunjen ovim dodatnim delovima koji, eto, tako tamo se probudu. To je to. Ko to voli, voli. E sad, nije samo to. Tragedija se nastavlja, zato što postoje i color teme.
Ja ću da uzem samo ovu poslednju da vam pustim, ja mislim da je ta najužasnija, ali ne znam tačno koja je, jer je konkurencija za najužasniju velika. Ja mislim da ta postoji za ovo, ali ajde da vidimo. Hop. Sad da blinkne samo. Dakle, kao što vidite, više nije boja onakva. Boje su ovakve. Ja, da budem iskren, ovo mi je manje odvratno nego ono prethodno, ako ništa drugo svetlije i nekako su mi toplije boje i bolje vidim. Dakle, to je to. To je sad dinamika još jedna. Je dalje jasno? Je li jasno da dalje ima toga? Aha, ima i Seahorse. Dakle, taj Seahorse će opet da bude nešto treće, Ctrl-C, Devolver Line, to je... I tako dalje, i tako dalje. Vama je potpuno jasno da to kraja nema. Ja od toga da napravim ispit, niti mislim da mogu, niti mislim da treba, ali to vam daje izražajne mogućnosti da radite šta vam padne na pamet. E, ovo mi je Kopenhagen umereno normalnim bojama, koje liče na ono što je Gettingen. Dakle, ovo još ajde kako tako. Naravno, i ovde postoje neke info linije, ne znam nija tačno šta je to. Prema tome možete da uzmete da pogledate. Ajde se vratimo mi na našu prezentaciju da bi se ovo ikada završilo. A to je ovo. Neprogresivno boldovanje, ovo je LaTeX, četvrti deo, F5. Bojena podloga, evo ga. Dobro, to je to. Teme, stilovi. Primjeri, ovo je najvažnije što sam hteo da vam pokažem. Ja mislim da to još uvijek postoji, jeste. Ovde su vam primjeri raznoraznih beamer klasa. Njih ima ipak konačno. Spomenuh li vam različite gradove? Ann Arbor. Ann Arbor PDF prezentacija, to izgleda ovako. Za Ann Arbor. Aha, nećete Ann Arbor. Hoćete Bergen 8 example. Open with... Ne. Nećemo to u TechMaker. Dakle, ovo je klasa Bergen. Dakle, vama je jasno da ovde možete da gubite vreme do beskraja izmišljajući raznorazne predstave. Ovo meni liči jako na onaj Kopenhagen, ali ne znam tačno u čemu je razlika. Dakle, uzmete, gledate primere i gubite vreme do granica koliko želite da gubite vreme na to. To je to. E da, kao što vidite, vodite računa o vremenu. Dakle, moja poenta je, ovo je genijalno da izgubite vreme kada radite prezentaciju. Prezentaciju uvek treba da uradite kako treba, treba da bude pristojna, jer ako prezentacija nije pristojna, onda vi ne poštujete vašu publiku ič. Dakle, to je baš onako uvredljivo. Ako neko muca i štuca na prezentaciji nije se pojavio, nije pripremio slajdove ili tako nešto, tipa što ste vi došli da gubite vreme. Ovo će biti deo 20% drugog kolokvijuma, to je zastarelo. Dakle, ovo će biti deo prvog kolokvijuma, ali mislim da ne treba da vam dam 20%, nego treba da vam bude 30% i da to bude 130% na prvom kolokvijumu. Dakle, da na LaTeX-u, koji je najlakši, možete da zaradite 130 poena, od čega se računa zapravo 100. Prema tome, tih 30 poena možete da kasnije koristite tu patch up, da zakrpite nešto što ste slabije uradili. A ovo vam je COVID popust, dakle da na najlakšem delu dobijate bonus poene, tako da tu najlakše možete da ih zaradite. To ću da popravim u prezentaciji pre nego što je okačen. Ovo je bio kraj priče o Beameru. Sad, pošto je takva situacija i pošto vreme je ograničeno, ono što bih znao sada da uradim jeste da počnem da vam pričam priču oko Pythona. Jer moram da počnem da pričam priču, ipak da bude kvantovano na koliko toliko može 45 minuta do sat predavanje, a sad mogu da vam ispričam uvod bez ulaska u primenu, tako da ćemo da se bavimo primenom na sledećem času. Dakle, Python prvi deo, i šta kaže prvi deo Pythona? Dakle, šta je Python? To je programski jezik koji se u većini pristojnih univerziteta uči kao prvi programski jezik. Sada se kod nas uči na 6. razredu osnovne škole, a ja sam valjda prvi koji to počeo da predaje ovde na ETF-u zvanično. To je jedna novotarija iz 1989. godine, dakle to je negde kraj prošlog veka, ali dobro, nije baš kraj, nego je negde druga polovina. U svakom slučaju nešto beskrajno staro, svi su prešli na to, jako se razvije, jako puno se koristi. Dakle, pitanje je programski jezik, general purpose, high level, code readability, jasno vam je. Remarkable power with very clear syntax, to je tačno. Standard library, to je jako važna stvar, je fantastična.
U svakom slučaju nije baš sasvim uobičajen, dakle ovi indentation, to ću vam pokazati šta je, da vam označi blokove je neobično, međutim po meni je jako dobra stvar i meni jako prija da takve programe gledam. To je do duše moglo da se primenjuje u drugim programskim jezicima uvek, ali ljudi nisu koristili. A ovde je jedina stvar za pravljanje blokova indentation. Dakle, morate to da koristite i već time što ne možete da napišete spektakularno nečitak kod, vam olakšava čitanje tuđeg koda. Reference implementation je free software i to vam je jasno zašto se našlo ovde. Šta je Python? Python je jezik koji je scripting language, kao onaj SH, shell, što sam vam pričao, nešto kao nekada Basic, kao što je Octave, kao što je MATLAB, na koji ste vi možda navikli. Dakle, nema kompilacije linkova, možete jako brzo da probate nešto, jako ono što se zove rapid prototyping. Možete velikom brzinom da isprobate neke ideje koje imate. Šta je mana? Mana je što se izvršava sporije od C-a. Ta mana je delimično otklonjena, imate onaj programski jezik Julia, koji ću da vam pričam na pred kraj, dakle možda ne baš na samom kraju, nego pred kraj, još ću da vidim kako ću raspored da napravim, koji radi brzinom kao C. Međutim, Python ima fantastične biblioteke i jako dobro se povezuje sa C-om. Tako da, pa biblioteke koje ću vam ja pokazivati, NumPy, Matplotlib, SymPy, one su zapravo napisane u C-u. I vama je Python gluing language, on vama povezuje rutine koje vi pozivate iz biblioteka. Dakle, imate jako moćne raznovrsne biblioteke, imate jako velike community koji koristi Python, koji pravi biblioteke, pa je zbog toga Python jako popularan. Naravno, da je to sve proprietary, od cele priče ne bi bilo ništa, jednostavno bilo bi suviše komplikovano da rešavate svojinske odnose i da se tako na taj način contribute libraries. Sintaksa je veoma jednostavna, namena je opšta, možete ga koristiti za svašta. Jedan moj kolega je mislio da je to programski jezik za pravljanje web sajtova, na kraju se ispostavilo da se koristi bukvalno za svašta. Ja koristim, videli ste, na električnim merenjima, koristim za numeričku matematiku, koristim za simboličku matematiku. Free, dakle to se podrazumava, inače ne bi bilo u ovom predmetu, jako je dobro podržan, razvija se, rasprostranjen je. To se ispostavilo kao jedna od jačih stvari što su moji studenti uspeli na poslu koji rade verifikaciju integrisanih kola da ponesu sa fakulteta jer su odmah bili naviknuti na to šta je Python. Doduše, ja taj Python relativno kratko vama pričam, ne može to nešto fundamentalno da se uradi, ali bolje da znate nešto nego da ne znate ništa. Možete da nađete sve što vam treba na Google i na YouTube-u, dakle tu bukvalno resursi su fantastični, veći je problem što ih ima previše, pa ne znate šta prvo da gledate, nego što ih nema. Svaka distribucija GNU Linuxa ima Python, dakle to vam je nešto standardno što ide uz Linux. Dakle, Python ide treći znak pitanja, to sam već spomenuo, Vidovan Rosom, dakle vidit ćete da je, to je neko vreme koje vama nije blisko, ali meni jeste blisko, jer sam ja u to doba bio student i ja se sećam duha tog vremena. Dakle, decembru 89. ja sam 90. diplomirao pre 30 godina, dakle, tada je takva atmosfera bila, to je jedan duh malo drugačiji nego što je sada. Vidjet ćete još. To je ostavilo traga i na naziv programskog jezika, jer on Python je po Monty Pythonu, po Flying Circus. I onda su masa primera iz kulture tog doba. Ok, masovno se uči kao prvi programski jezik na MIT-u, bit će linkova na njihove kurseve, kod ovih mojih gde sam doktorirao na University of Colorado Boulder. Dakle, CU vam je slang, inače je UC, to isto treba da popravim. Radi pod raznovrsnim platformama, sve koje se kod nas sreću su potpuno obuhvaćene, dakle radi na svim Mac-ovima, mada kod nas ih nema previše, radi pod svim Linuxima i to je obavezan deo, radi pod Windowsom bez greške. Vrlo objektno orijentisan, mada objektno orijentisano programiranje uopšte ne morate da koristite, šta više u Pythonu je logika, sve je objekat, imate vrlo moćne tipove podataka, a lako možete da pravite nove tipove podataka vi sami kad programirate. Kako se nabavlja Python? Za Linux već ga ima, sigurno. Kako možete to da proverite? Ajde da proverimo. Dakle, ovde na ovoj mašini ja ne znam da li postoji Python koji je Python 2, ali postoji sigurno koji je Python 3. Klik ovde i sad kažemo Python 3. I evo ga. I šta će onda kaže 385, jeste 385 i tako dalje i tako dalje. Dakle, evo ga. I vi ste nalazite u interpreteru. Ajde sada da kažemo još nešto. 2 plus 2 daje 4, onda daje odgovor 4. Dakle, ovo je interpreter za Python. Možete da kažete print
onaj čuveni primer Hello World, to je to, bam, on će da vam odštampa Hello World. E, ali ovo ne bi, ovo je sa ovim zagradama obavezno u Pythonu 3, u Pythonu 2 bi išlo nešto drugo. Dakle, ono što u Pythonu 2 prolazi je ovo, još ću se ja vratiti na to, a ovde to neće da proće. Evo ga, ne radi. Ctrl D, važi. Sad kažem Python, ali bez trojke, da vidimo da li ima. E, ima ovde. To je verovatno stara mašina, ne baš sasvim stara, ali ne znam tačno. Iz nekog razloga ima. I sad setite se ovoga, print hello world, bez zagrada, bam, bez problema prođe. Međutim, u Python 2 će da prođe i ovo sa zagradama. Ja bar očekujem. Prošlo. Naravno, proći će vam i 2 plus 2 da je 4. Aha, dobro, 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 dobro. Ali ajde sad uradimo još jednu stvar. I tu ću da stanem sa primjerima za ovaj čas, jer mi je to beskrajno zabavno, to je vrlo često. Ovde je bio Python, čekajte ovako, ovo je Python 2. Čekajte ovako, da izađem ja odavde, Ctrl D, uradim vam Ctrl L, i sad kažem, ovde je Python 2. Dakle, levo je dvojka. A ovde će da bude, aha, polako, Python 3. Pa, evo dobro. Dakle, ovde je dvojka, ovde je trojka. Važi. 3 kroz 4, 0. 3 kroz 4, 0,75. A? Šta kažete? Dakle, šta je ovde problem? Ovde je problem celobrojno deljenje. Dakle, vama u Pythonu 2 je 3 četvrtine, ceo broj kroz ceo broj, i on kaže, ok, važi. Ti radiš to u celim brojevima, prema tome, ja i odgovor deljenja dajem u celim brojevima. Dakle, koliko puta ide 4 u 3, ide 0 puta. Hoću da vidim ostatak pri deljenju, 3 procenat 4, on će da mi kaže 3. Ovde kažem 3 procenat 4, pa dobro, hoćeš ostatak pri deljenju, to je 3. To je pri celobrojnom deljenju. Hoću ovde celobrojno deljenje, to je 3 kosa kosa 4 i to je 0. A ako ovde kažem 3 kosa kosa 4, to je takođe 0. Dakle, tu je problem sa deljenjem koji je razlika između dvojke i trojke. Napravljeno je kod trojke da bude intuitivnije, jer ja sam pravio gomilu bugova sa celobrojnim deljenjem. Naravno, nije to zbog mene rađeno. Tap, tap, mnogi su očigledno to pravili. Dakle, trojka nije backward kompatibilna sa dvojkom. Takođe, kada imate na Linuxu već instaliran Python, nešto vam treba iz repozitorija da dovučete za Python 3, dakle za Python 3 naglašavam, treba, zato što imate package koji su za Python 2 i package koji su za Python 3. Uvek gledate onaj koji je Python 3. Jedno je idle, to je po Eriku idle, opet ono što sam vam rekao, kulturološka razlika, dakle to je integrisani development environment. On se zove idle zbog Erika Idla koji je iz Monty Pythonovca. I Python, to sam vam već pokazao kod pravljenja slika. NumPy, Numerical Python, to će nam biti potrebno kasnije. SciPy, Scientific Python, možda ćemo nešto od tih rutina da koristimo, možda i nećemo, ali on se by default uvek dovlači kad radite NumPy, dovucite i SciPy. Matplotlib, on služi za pravljenje slika, to ste već videli. Polako. PyLab, to je sve prethodno kad je upakovano u jedan integrisan environment. Python Serial, to je nešto što se nekada koristilo na lab vežbama izmerenja, omogućava serijsku komunikaciju, na primjer, s Arduinom. Onda, SymPy je Symbolic Python, to možda ću da vam spomenem nešto, služi za simboličko računanje. Spider je integrisani grafički environment koji liči na MATLAB. Dakle, ima toga još što može da se dovuče. Windows. Pošto među vama ima još uvek onih koji koriste Windows, a ja poznajem neke takve, dakle, odete na python.org. Na python.org dovučete ono što vam treba, klik, i instalirate. Za Windows, idle je included, dakle, ovo je python.org, dakle, kaže downloads, i sad birate šta hoćete. Looking Python with different OS, dakle, Windows imate ovde, Linux imate, Mac OS, other, dakle, to je to. Takođe, ovde vam se nalazi i dokumentacija. Još će da bude priča oko te dokumentacije. Tu možete i da downloadujete šta vam treba. Dakle, Python docs, i onda možete da birate koju verziju hoćete i da dovučete šta treba. Ali ajde sada da ubrzamo malo, pošto vreme ide žestoko. To je osnovna instalacija za Windows. E sad, tu se granaju dva puta. Možete da koristite za ostale packages koje hoćete pip. Dakle, to vam je jedan način da dodajete packages. A druga varijanta je da koristite Anaconda. Anaconda je
On ima neke proizvode, to je Travis Olifant, o kome će još biti priče, i oni su nekad bili, kako se ono beše zvalo, Intot, sad je to neka druga firma, prodati taj domen, međutim, evo ga, ovo će valjda da se pojavi u nekom trenutku, ako sam ja uopšte povezan na mrežu, izgleda da jesam, evo ga, pojavljuje se, dakle, Your Data Science Toolkit, dakle, ovo vam je jedan način da instalirate Python i još gomilu package-a, od kojih vam veliki deo neće biti potreban. Jedan od njih je JuPyter, onda SciPy, Spider koji sam vam spomenuo, NumPy, to sam spomenuo. Onda imate i još package-a koje niko nije spomenuo, koje vam ja nisam spomenuo. Matplotlib sam spomenuo, Pandas vam nisam spomenuo, on vam je za rad sa matricama i za data science. I sad šta možete tu da uradite, to je gomila stvari. Dakle, to je prilično zgodno za Windows. Dakle, ja kad kod ljudi na mašinama koje nisu pod mojom kontrolom, pa mi kukuju za Pythona, hoće da koriste različite package-e, dovučemo Anaconda. Ta Anaconda vam instalira između ostalog i R programski jezik i gomilu drugih stvari, dakle, baš onako veoma je široko, puno stvari downloaduje. Naravno, pricing, to ima i proprietary neke verzije koje me ne interesuju, dakle, ona je u osnovnoj verziji free, to se zove individualni edition i to je to. To je to. Ovde su vam dokumentacije, dakle 3.9.1 Release Candidate 1 dokumentacija, ono može i da se downloaduje, znam da sam imao malo muke da nađem gde se to downloaduje, ali znam da može, dakle, da se dovuče taj PDF, Docs by version, ima i in development, 3.9 stable, to je ovaj documentation, da li to ovde ide, ne, ovde se biraju verzije, ne znam, neću sada to da tražim, u svakom slučaju znam da sam downloadovao i da sam to uradio danas, prema tome kako sam mogu ja, tako možete i vi to da pronađete. Dakle, postoji i javno je dostupno. Dakle, Windows, kako se nabavlja, kaže, možete da dovučete Anaconda. Anaconda vam instalira i Python, NumPy, SciPy, Matplotlib, R, instalira vam JuPyter, to je jedan način za komunikaciju preko web brauzera, dakle, nisam ovde se setio da stavim JuPyter. Onda, PySerial SourceForge, morate da dovučete ekstra, ne znam tačno da li Anaconda to dovlači, dakle, PySerial sa SourceForge-a dovlačite odavde, SymPy, to je Symbolic Python odavde, Spider možete da dovučete odavde. Dakle, ima različitih package-a, nabavljaju se. Python 2 ili 3, ja sam pokazao neku razliku između 2 ili 3, od ove godine prvi put vama pričam verziju 3, kod mene, naravno, na računaru pola je 2, pola je 3, čak i možda više 2 nego 3, dakle, rešeno je, verzija 2 više nije potrošena. Dakle, ja mislim da od početka 2020. godine verzije 2 više ne izlaze, prema tome ono poslednje što je bilo, svaki bug postaje feature, ništa više neće da se menja tu. Zbog usaglašavanja jezika, dakle, pokazalo se da neke stvari možda mogu bolje da se urade, napravljen je nov programski jezik, to je verzija 3. On se ne razlikuje puno od verzije 2. Osnovne ideje su ostale iste, ali nemate backward compatibility. Dakle, verziju 2, kad pustite na verziji 3, dobra je šansa, ako ništa drugo, ako imate makar jedan print, da neće da radi. Dakle, mora malo da se dotera, da se ručno radi. Dakle, trojka, verzija 3, nema backward compatibility. Nisu prevelike razlike, rekao sam već print. Problem je sa već napisanim programima i problem je ako se oslanjate na već postojeće programe. Šta ja koristim? Ja koristim NumPy, Matplotlib, PyLab. Ja sam mislio da će za jedno 10 godina da se to desi, da će sve da bude prepevano sa verzije 2 na verziju 3. Šta se dogodilo? Ja mislim da od tog mog mišljenja 10 godina, nije prošlo godinu dana, sve već bilo na verziji 3. Dakle, neočekivano brzo je prebačeno. Dakle, jako brzo je to prebačeno. Verzija 3 je aktuelna, nju ću da predajem i nju počinjemo sa Python 3. Kad ukucate Python 3, javim se ovo što smo već videli. Dokumentacija, to sam već rekao. E sad, ovo je ono što vam realno treba. Sve što vam treba se nalazi na python.org. Ako hoćete da učite programiranje, tu imate odlične kurseve na MIT, OpenCourseWare, i tu ima negde tragač, evo ga tragač, i tu u tragaču kažete Python, i tu postoji Grimson i Gutak kurs koji ja volim, sad ne znam više, to se menja, naravno svake godine predaje neko drugi, dakle, Introduction to Computer Science and Programming in Python, to mislim da nije loše. Naravno, postoji nekoliko različitih kurseva koji se bave time i sad tu možete da tražite, dakle, vidite gde vam se sve Python javlja, ali ovaj, ja mislim da je onaj koji je moj favorit, Instructors, evo ga, Eric Grimson i John Gutak, to su lica kojih se ja sećam, ovo je novo lice koje se pojavilo na tom kursu, ne znam tačno šta ima, dobri su kursevi, ja sam ih završio
mislim da su korisni ako imate vremena. Na edeksu postoji isto, možete dobiti sertifikat, moji se sertifikati nalaze na sajtu mom. Dakle, to je Introduction to Computer Science and Programming Using Python. Dakle, to je uvodni kurs iz Pythona za studente MIT-a. Dakle, trebalo bi da nije tako loše. Ovo su neke knjige, ovo su sad, ja sam prepravio prezentaciju pa sam stavio linkove na verziju 3. Dakle, jedna knjiga, druga knjiga, ima puno toga, ovo su otvorene knjige. Međutim, ja mislim da sve što vam treba je ovo, ako i toliko. I to je to. Izbor ostalih knjiga koje su meni zvuče interesantno se nalazi kod mene na sajtu predmeta. To su free resursi. Naravno, ima knjiga na temu Pythona koliko god nema šanse da stignete da pročitate. Ako ne učite programiranje, već programski jezik, dakle ovde, na python.org.doc, što ste već videli, dakle, tu vam se nalazi šta treba i, kaže, browser download Python docs i sad tu treba da nađete ono što vam treba, dakle, za verziju koja vas interesuje. Ono što sam ja dovukao danas, to je A4 PDF u zip formatu, to je 15 MB, dakle, ništa posebno. To je ovaj, 3.9.1, Release Candidate 1, 3. decembar. Tutorial je samo 147 strana, dakle, programski jezik, ceo tutorial je 147 strana. Reference, to je kako se definiše jezik, to je ono formalna matematika, to je 168 strana, što i dalje slovi za relativno mali tekst za definiciju jezika. Međutim, gde je suština uspeha? Library, 2084 strane. Dakle, vama je standardna biblioteka za Python 2084 strane. E, to treba da pročitate za sledeći čas. Naravno da ne treba, niti sam ja to pročitao. Dakle, suština je imate jako veliku standardnu biblioteku. I standardni programski zadaci tipa sortiranje i tako dalje, to mi je već urađeno i nalazi se u biblioteci. Zato se kaže da je Python gluing language, da vi spajate rutine koje su iz moćnih biblioteka da rešite vaš konkretan problem. Valja pomenuti još dve stvari koje ja lično ne koristim, ali ljudi koje cenim, koriste i vole i široko su rasprostranjene, to je PyCharm. PyCharm je jedan grafički environment za Python, ljudi neki to vole, ja sam nešto malo koristio, nešto nisam impresioniran i ne vidim zašto bih to koristio. Postoji Community Edition koji je open source, postoji taj neki koji je proprietary koji nisam nikad ni video, jednostavno ništa nisam video što bi mi impresioniralo da bih prešao da to koristim. Drugo, postoji Tony koji je onako malo za decu, on je jako zgodan, jako lepo izgleda i nalazi se na Raspberry Pi-u. Dakle, Raspberry Pi, tu sam prvi put video za to, a postoji naravno i za sve druge ozbiljne računare. Dakle, on je distribucija više za učenje Pythona 3. Dakle, to je to. Ne koristim ga, pogledao sam ga, sa svim je ok, lep je za učenje, prema tome možda će vas interesovati, ako vas interesuje možete da pogledate. I sad, ovde bi trebalo da počnemo sa Pythonom, međutim ja ću sada da prekinem čas jer već se odužio. Dakle, pokrenete Idle ili ePython, kako god znate, i počinjemo sa ovim matematikama. To je to. Ja ću sad ovde da stanem i to je ePython. Ja sam li spomenuo ePython? Evo ga ePython. U čemu je razlika? ePython 3, ne 2, nego 3. Hop. Ja sam običao da ću da stanem. Evo pogledajte, isto kao obična Python prompt, međutim imate malo moćniju komandnu liniju. Ona vam broji komande, dakle 2 plus 2 će i dalje biti 4, 3 četvrtine će u Pythonu 3 i dalje biti 0,75, 3 kosa kosa 4 će biti 0, a 3 procenat 4 će biti ostatak pri deljenju, to je 3. Dakle, na ovaj način možete da koristite kao kalkulator. Jedan moj prijatelj jako ne voli i Python zato što mu ove boje ne odgovaraju, dakle sve mu je suviše tamno pa ne vidi dobro. Kako vreme protiče, sve više delim njegovo mišljenje. Ctrl-D, Ctrl-D, Ctrl-D i to je to. Dakle, od kalkulatora počinjemo korišćenje Pythona na sledećem času. To je bilo sve za ovaj dugi čas.